A sad ću nima o čemu se radi, evo. Sad sam ja ovdje. A? A, evo, evo. Jezu, jezu. Da te kuću ima neke srće ili ono kamer. Može odrom bilo. Ne, sudare pre. Znači tako, brate. Ovdje je bio neki sudare, brate. Sad da, vraćaj. Ovo je možda šlep bio koji je pokupio neki. Je šta ne je, bro? Da, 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 da. Sad vraćaj, sad sve ovo, brate. Ima i kamene, brate. Ima bi možda tam udari u obok. Ne, nije, ne znam. Vidjet ćemo sada, ena, ena, povijek. Vidjet ćemo sada. Da, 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 da. Ispred tog što ga šlepi. Šta ne je, bro? Vidjet ćemo, sad ćemo da vidimo, da. To sam ti bio je sa vraćajka, da, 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 sa vraćajka. Neko se tu zavrti ovaj. Ajmo, ajmo malo čovječe brže, ako hoćeš da pretekneš ko u ovom, brate. A idemo da dođemo ispred policije tamo, a? Točak, gledaj, gledaj kako je puko. Gledaj kako je puko, brate, evo te, iz video. Kako je puko. Možda on udari u zid. Moguće, mislim da je to upravo. Mislim da je upravo.